momci iz benda Joker Out nedavno su u Ljubljani imali koncert pred 17.000 ljudi. Zvuči neverovatno. To su stvarno ostvareni snovi. I ja mislim da u životu ne može ništa lepše da se desi nego da ti se ostvare snovi. Osim ako su snovi noćne more. Stvar je bilo mnogo lepo što smo koncert izveli bukvalno preko puta od gde smo imali prvi prostor za vežbu. Tako da je bio onak full circle moment za nas. I da smo sve ljude koji su nas upoznali u tih 10. godinama sve pozvali da dođu bukvalno k nam kod kuće i da je došlo ljudi iz više nego 50 zemalja je predivno. Jedan nastup na Eurosongu za njih je značio mnogo. Doživjeli su uspeh o kom su samo sanjali. Mi smo iskreno veliki fanovi Eurosonga već od detinjstva i pratili smo taj festival verno. Tako da nam je bilo surrealan gušt nam je bio ići na Eurosong i predstavljati Sloveniju. Apsolutno to nije, ajmo reći, idealan žanr, ali ja mislim da smo mi već od samog starta nekako uhvatili Eurosong kao priliku da se pokažemo ljudima u toj pravoj suštini benda, uopšte ne kao Eurosong act, nego kao, ljudi, mi smo ovde, imamo 2 albuma, u tom trenutku imamo 2 albuma, postojimo, sviramo koncerte i tu priču smo uspeli da prenesemo ljudima i zato ja verujem da bolje odskočne daske od Eurosonga nema, ako znaš da iskoristiš, jer ima brdo izvođača koji samo nestanu. Mi smo samo srećni što nismo jedan od tih izvođača, ali da li se rock'n'roll vraća? Teško bih rekao. Ja mislim da je malo u ciklovima. Svaki 20 godina. Pa ne znam za svake 20 godina, ali na Euroviziji pik za rock'n'roll u prošlosti su bili Maneskini i tad posle njih godinu ili dve je bilo mnogo bendova zbog toga na Euroviziji, a sad kad se to malo smirilo, opet je mnogo više solo izvođača, pop izvođača, tako da vidjet ćemo kad će biti sledeći put da će rock'n'roll stupiti onapred na Euroviziji. Ove momke možete čuti 23. avgusta u Luci Beograd. Ja mislim da je tamo predivno pozorište, pored Dunava, tako da ja mislim da ako imamo gde priliku da se malo skladimo u Beogradu je to tamo. Naravno, nikad nismo još imali svog solo open air koncerta u Beogradu, tako da će to biti super prilika da svi zajedno to nekako iskusimo i ne znam, ako bude previše vruće, onda ćemo se baciti u reku. Onda smo uspeli, ako bude previše vruće, onda smo uspeli. A nas je zanimalo da li će uz njih na bini biti Devito. Možda. Ne možemo reći da ne dođe. Lik nosi masku, mi bukvalno ne znamo ko je, tako da možda dolazi. Kada on skine masku, ima još jednu masku ispod. Jesi ga ti video bez maske? Ne. Eto, vidiš. Ja jesam. Aha, jes. Ćete da vam kažem kako izgleda. Ima ovako ovde oči, ima neke brčiće, usta, zube. Kažu da ako ne nastupaš u Beogradu, kao da ne postojiš na javnoj sceni. A šta kažu ovi momci? Ja moram biti iskren da što se tiče live koncertne scene, barem što smo mi imali priliku iskusiti, uprkos činjenici da ima 2 miliona ljudi, Slovenija je, po mom mišljenju, daleko najaktivnija zemlja. Slovenački bendovi dan danas sviraju po par 10 koncerata godišnje na velikim binama sa, ajmo reći, okruženi sa profesionalnim ljudima iz tog faha i ljudi idu na koncerte. Imamo malo manje razvijenu tu klubsku kulturu koja je ovde vrlo popularna. Naravno imamo i mi klubove, ali je to procentualno gledano, ja mislim da tačno kontra, koliko je ovde klubova i koncertnih hala, kod nas je koncertnih prostora versus klubova. A šta se tiče tog nekog nightlife-a, izlazaka, naravno da ovde ima puta 100, verovatno, ponude. Ali da, mislim da trenutno nije idealno vreme za rock'n'roll. Naravno i budimo realni, kupiti karte za koncert, to je trošak i sad čovek ako želi da ide na koncerte mora malo i da bira na šta želi da ide, tako da se stvaraju neki prioriteti.
ja razumem i da neki ljudi koji su već bili na našem koncertu odaberu da idu da gledaju nešto drugo, jer nemamo endless budžete za zabavu. Pošto je ovo muzičko iskustvo koje se ne zaboravlja, vidimo se 23. avgusta u Luci Beograd.